Smeh ne samo što je lek za dušu, već je i jedan univerzalni jezik. Kome god da se osmehnemo, znači da imamo dobre namere i puno srce. Osim što nas leči, smeh nas i povezuje. Svjetski dan smeha obeležava se svakog 10. januara od 1998. godine. Pitali smo sugrađane šta za njih predstavlja smeh. To je zdravo, to je super, to je prirodno, normalno se čovjek smeje. Kad smeje, znači sve brige baci van sebe. Joj, nažalost, nema ga, čini mi se. Predstavlja sve. I zdravlje, i sreću, i sve. Kad bi se više smejali, zdravlje bi bilo. Je li tako? Danas se obeležava Svjetski dan smeha. Šta vi mislite o tome i šta vas najviše osmehuje tokom dana? Pa, okom dana, ne znam, nema puno, ali nekad nešto vidim ovako i čujem, pa mi je smeh. Oj, inače sam ja ovako uvijek se nasmejem, više se smejem nego... Kada se čovjek smeje, aktivira se čak 80 mišića, a od toga njih 17 na licu. Cilj ovog datuma je da se ljudi podstaknu da se što više smeju jer će se osjećati bolje. Istraživanja su pokazala da je par minuta smejanja isto kao i 15 minuta vožnje biciklom. Pa nešto što je lijepo što se dešava između mene i moje porodice, ako je nešto stvarno lepo i onda je to sreća i smeh i... Zezanci, ajde da kažemo, neki uspjeh u životu i tako. Ljudi se sad ne smeju toliko, šta vi mislite o tome? Pa, sve zavisi, pa, ljudi se ne smiju, mnogo imaju briga, mnogo para nedostaje, kriza je na sve strane. Vjerojatno su ljudi zaboravili na smijeh u današnje vreme. Trebalo bi malo više da se družimo, da se zezamo, da se... Smejemo. Svi znaju da su smeh i zagrljaj dva lepa osjećaja, ali vrlo malo ljudi shvata koliko su oni važni u poboljšanju svakodnevnog života koji je pun stresa.